Sigurnosni pojas ima veliku ulogu u redukovanju teških telesnih povreda i smrtnih ishoda prilikom saobraćajne nezgode. Iako je najstarije pasivno sredstvo zaštite, i danas predstavlja jedan od najboljih sistema sigurnosne zaštite. Do 50% smanjuje smrtnost, a lake telesne povrede za 20%. Sprečava kontakt vozača i putnika sa unutrašnjošću vozila, zatim sprečava međusobni kontakt vozača i putnika. To je veoma bitno zato što možemo imati 4 vezana putnika, jednog putnika koji nije koristio sigurnosni pojas prilikom saobraćajne nezgode dolazi do, jednostavno sve leti u automobilu i taj putnik koji nije vezan može da usmrti drugo lice koje je propisno vezano, koje se propisno prevozi u vozilu. Sigurnosni pojas raspoređuje energiju po celom telu i štiti i u slučaju prevrtanja vozila, objašnjava Mirko Koković iz Agencije za bezbednost saobraćaja Srbije. Prilikom saobraćajne nezgode vrlo često dolazi do deformisanja samog vozila, odnosno do otvaranja vrata na vozilu i lica koja nisu vezana ispadaju iz vozila i obično takve saobraćajne nezgode su saobraćajne nezgode sa smrtnim ishodom. Upravo u cilju povećanja svesti i da se ukaže na značaj vezivanja sigurnosnog pojasa, prvenstveno zbog bezbednosti svoje i svih putnika u vozilu, a ne samo zbog policije, u Staroj Pazovi je Agencija za bezbednost Republike Srbije organizovala edukativnu akciju. Procenat korišćenja kod nas je jako mali, na prednjim sedištima do 85%, a na zadnjim sedištima samo svaki peti putnik vezuje pojas. Na trgu su bila dva simulatora, simulator sudara i simulator prevrtanja vozila, a svako ko je hteo, mogao je da dođe i proba. Zanimljiv osjećaj, isto kažu što sam bio vezan, vjerojatno je bilo drugačije da nisam, ali sad definitivno znam da ako budem vozio da će se definitivno vezivati i paziti na saobraćaj, da ovo uopšte nije naivno. Iz agencije upozoravaju da je jako bitno da svako ko sedi u vozilu bude osiguran pojasom. Akcija je organizovana u saradnji sa lokalnim savetom za bezbednost. Želimo da ukažemo, znači pre svega mladim ljudima, na bezbednost u saobraćaju, koliko je to jako bitno i da moraju da vode računa o bezbednosti kako svoje, tako i drugih učesnika u saobraćaju. U Srbiji godišnje oko 100 ljudi pogine zbog nevezivanja pojasa. Mi smo probali, učestvovali smo u ovoj simulaciji. Zato vežite pojas, osigurajte sebe i druge.